Mobilnim jer sam u kolima i imam malo tehničkih problema. Naime, uzela sam novu kameru i kako sam je uzela novu Sony kameru, neće da mi snima u nekom normalnom formatu, pa sam morala da prebacim u neki nenormalan i onda tako jedva da sam uspela da prebacim opšte klipove da vam editujem vlog od juče, ali dalje nisam pobrisala ništa sa tri kartice jer imam komplikacije da prebacim na eksterni hard. Tako da iz tog razloga trenutno snimam mobilnim. Nadam se da će uskoro da se snađem, da pređem, odnosno prevaziđem sve te tehničke probleme. Ali opet vam počinjem vlog na sličan način. Naravno, žurim. Imam puno toga da završamo. O nečemu ne smem da vam pričam, o nečemu smem. Ali obaveze zovu, tako da odoh u novi dan. Poželite mi sreću, a želim i ja vama srećan dan, srećan 2. decembar, srećan ceo decembar i pre svega da nam 2021. donese sve što 2020. nije, a pre svega zdravlje. E sad se uključujem u saobraćaj, tako da odoh. Ljubim vas i volim i uživajte u novom vlogu. I dalje nemam pojma šta ću da ubacim u ovaj vlog. Number 2, verovatno pred novogodišnje fotkanje, što ja dočekam da vidite, tako da uživajte u vlogu. E, evo me u Maison Marasilo, došla sam da izaberem Andreju neke stvarčice. Pita me drugarica zašta, gde ćete, ja kažem pa ništa za po kući, ali da bude nešto onako zanimljivo, možda za fotkanje pored jelke. Ne mora sve baš da bude u pijami, ali šal na stranu, zaista je ovdje fenomenalni izbor stvari i posebno tih fancy slatkih stvari za dečake i devojčice mi je fantastičan. A ja sam oduševljena jer sam za Andreja našla jedan prslog, moram da vam pokažem kako izgleda. U stvari ne, uradit ću kod kuće haul i onda ću tu pokazati sve stvarčice koje sam izabrala za njega. A vidite kakve stvari imaju. Preslatko. A i za devojčice, naravno nećemo da zapostavimo devojčice. Meni je posebno divo plapavljenje ova haljina, novogodišnja. Koliko je medena! Sam se lepo zavalila zato što želim da vam pokažem šta sam to sve kupila. Prvo moram da uradim Andrejev haul, pa ću onda moj. Prosto zato što su naravno stvarčice za njega slađe. U pitanju su za početak stvari koje sam uzela u Lindexu i počinjem od ovih rukavica. Znači, stvari su medene. Ja tamo mnogo volim da mu kupujem generalno garderobu i jako su kvalitetni bodići. Svi me stalno pitate gde kupujem Andreju bodiće, pa eto, kupujem u Lindexu. Ovo možda može neko da kaže da više za devojčice, ali gledam da li snimam, pošto je moje dete moj kolačić. Nekako je ovo totalno praznično, bih mi je preslatko pa sam uzela. Na ovo sam odlepila, zato što je fazan karirane košulje, a i bodić. I generalno, dok su tako mali posebno, mnogo su praktični bodići i samo uzijem njih. Onda ovo je nešto kao pidžamica, ali može da se nosi za po kući, jer opet ponavljam, najviše nosi bodiće za po kući, eventualno uzme neki prslog preko, džemper ne voli kad mu se nešto navlači preko glave i zato najviše furamo bodiće. Baš mi dole u komentarima napišite koji je vaš favorit. Moja je verovatno ova pidžama, zato što je vrlo dedomrazična. U ovome će opadne neka slatka slika ispod jelke, samo još i da je okitim. Zatim, svuda sam tražila, nigde nisam našla. Ja sam konačno našla u Lindexu ove do kolenice i ove deblje čarape koje mu staju u njegove čizmice i ovo mogu samo da odvijem tako da dužina može da bude zadovoljavajuća.
Zatim pogleda ovu plišanu trenerkicu. Koliko je slatka! I ovo mi je boja nekako baš bila uz njega. Ima jednu sličnu plišanu trenerkicu, ali mu se brzo omalila. Tako da je bilo vrijeme za novo. Onda također nešto u Deda Mraz bojicama. Ovo ćemo koristiti za spavanje, a ovaj bijeli bodić za svaku priliku, i za spavanje, i za nespavanje, nego za nošenje preko dana. I evo zapravo mog favorita, u pitanju još jedan bodić, ali pogledajte koliko poseban. Dakle, košulja bodi, nešto skroz praktično, ima nešto još kad se rodio s kratkim rukavima slično, ali ovako nešto mu je baš falilo. I uz to sam mu uklopila ovaj prsluk. E, da ne bude da sam pokazivala samo Andrejeve stvari, da pokažem šta sam ja to izabrala za mene, definitivno ću da isprobam za vas, ali ajde i ovako da pokažem. U Lintexu uzela sam ovaj džemper. Ne razumem samo zašto mi ovoliko zoomira. Dakle, ovaj džemperak u kombinaciji s kapicom. Dakle, evo kako stoji, i nekako ovo je definitivno moja boja. Oči dođu do izražaja i nisam stala kada je taj materijal u pitanju. Uzela sam i sivu roku. Kažem, opet probat ću sve to za vas, ali evo kako je jedna siva roka. Baš divno snimam, ekstra možete da vidite ovako. Nego nešto me za fotoaparat, sad će prvo da ga namestim. Kad uključim da snimam, on mnogo zoomira. Kad ugasim rec, on odzoomira. Taj deo mi zaista nije jasan. Zatim ova rolka. S je veličina, oversized je. I ovaj džemper sa naramericama. Ovaj džemper ludilo stoji uz ove pantalone. Pogledajte boju. Kožne pantalone, mnogo zanimljive boja i kroj. Malo su kraće, tako da planiram da ih nosim uz štikle. Još jedna tako zanimljive pantalone. Talone koji izgledaju ovako. Evo da vidite i dezen. Zatim jedna suknja koja je onako uska crna. Evo ga. I za kraj jedan kaput. Verujem da svi vi volite advent kalendare koliko ih i ja volim. A danas ću specijalno za vas i za ovaj vlog da otvorim Hillsov advent kalendar. Da li ste spremni? Pogledajte koliko je divan. Pa da počnem. Ovako, idemo od 1. decembra, sada ću vidjeti kako ću ovo najelegantnije moći da uradim i da vidimo šta nam je tu, pa dobro, vrlo je elegantno spakovano u okviru kocke i za prvi dan imamo Super Multi Corrective Cream, apply eventually to skin in the morning and night. Dakle, krema za korekciju, ovo me jako zanima. Aha, evo je. Idemo dalje. Number 2. Ultra Facial Oil Free Gel Cream. Dakle, krema bez ulja. Kiehl's svoje proizvode mnogo volim i mnogo se radujem. Ovo je za normalnu i masniju kožu. Dobro. Broj 3 nalazi se ovdje. Ovdje imamo veći proizvod, u pitanju je Rare Earth Deep Pore Cleansing Maska. Tako da, dakle, za
maska za pore, ovo također zvuči sjajno i kaže da se tanak sloj stavlja na vlažnu čistu kožu i da se drži 10 minuta. Kada se osuši, nežno se skida sa toplim peškirom i koristi se jednom ili dva put nedeljno, što znači da je ova maska poprilično jaka i definitivno ću večeras dočistim lice sa njom. O, ovo je 18, idemo po redu. Četvorka, čekaj, gdje se nalazi četvorka? Ljudi, ja sam otvorila greškom 22. Dvojka je bila ovdje, ali ne znam kako da otvorim dvojku, a da 15-ica ne ispadne. Tako da ćemo na to malo kasnije da se vratimo i sad tražim četvorku. Da je Andrej malo stariji, on bi mi idealno pomogao s ovim. Wow! Evo, sad mi je ispalo nešto, ok. Ispala mi je 18-ica. To jest 18. decembar. Baš sam spretna ovome, ali vidimo šta je četvorka. Calendula Herbal Extract Alcohol Free Toner. Ovo je toner sa kaduljom koji sam ja probala i koji je fantastičan, ljudi moji. Ne znam koliko možete da vidite, ali struktura veoma zanimljiva i ovo zaista jedva čekam. Idemo na broj 5, s tim što mi je svašta poispadalo. Čekaj da vidim šta mi je to poispadalo. Evo ga broj 5. Morat ću sad da držim ovako položeno da bih mogla da vam idem po redu. Lip balm, svi znamo šta je to. Evo ga. Ali ovaj je u ovakvom pakovanju. Ovo mi je super, na primjer, posebno za šminkere. Da, jednostavno mogu da apliciraju proizvod svakom na usta sad zimi. Dobro, sad je korona, ali generalno zimi kada šminkaju, a da nikome usta ne dodiraju sam proizvod, tako da mi je to odlično. Evo ga broj 6. Number 6. I broj 6 je krema za telo. Uđi slobno, uđi. Nek uđi, Andrej. Sad ću ja napravim pauzu, pa ću doći. Evo ga. Dakle, Andrej dobio večeru. Stali smo kod kreme za telo i 6-ice. Idemo na 7-icu. U okviru 7-ice. U okviru 7-ice imamo Dark Spot Solution. Koliko ja kapiram na brzinu, to je za fleke. Ali da. Također može da se koristi i za dekolarizaciju na rukama, vratu i grudima. I definitivno mora da se koristi i faktor. Evo kako je izgleda to. 8-ice Midnight Recovery Eye. Tako da to vjerovatno zna i vrapci na grani tu liniju. Ovo mi je super što je za oči. Moram da uključim. Kupila sam ovu kameru da ima automatski taj fokus i evo sad sam učinila da govorim. Dobro. Idemo na 9-icu. U 9-ici Amino Acid Shampoo. Apply on wet hair. Let it rinse in case we're gonna... Amino Acid Shampoo. Dakle, ovo je šampun sa aminokiselinama i čistim kokosovim uljem za sve tipove kože. Jedva čekam da isprobam ovaj Kielsov šampon. I je to bila 9-ka? Da, to je bila 9-ka. Evo nam je 10-ka. Također nešto obećavajuće i poprilično veliko. Mislim da će Andrej bude uštenim svojim kutijama, posle ćemo ostaviti za igru. Amino Acid Conditioner, jer gdje je šampon, tu je i balzam, kondicioner, kako god želite i volite. I mi prelazimo na broj 11. 3 za redom, nice. Ultra Facial Cleanser.
Opa! Mislim da mi se spava. Ovo je nešto što već imam i što sam isprobala, što odgovara mom licu. Znači, bitno je da se mala količina uzme i da se umasira na lice i posle se ispere. Ja volim ovo da koristim nakon skidanja šminke. Međutim, priznam da sam ga isprobala, nisam ga koristila na neko duže vrijeme i radujem se da se vratim na to, jer me upravo ovo podsjetilo koliko je sjajan proizvod. 12. Ovo je neka kremica. Creamy Eye Treatment with Avokado. Kremasti tretman za oči sa avokadom. Lucky number 13. 13. Šta misli šta je? Facial Fuel Energizing Moisturizer Treatment for Men. Moj Steva apsolutno ništa ne koristi. I ne znam kako da ga nateram. I samo ovako stavljam kreme i stavljam kreme i nikako ne koristi. 14. 14. 15. Moguće da smo 14 ono greškom otvorili. Nismo, evo ga. Hydro Plumping Re-Texturizing Serum Concentrate. Dakle, jedan serum je ovdje. Znači, može da se koristi ujutru i uveče i stavi se jedan istisaj i onako se jednom se istisne, dobro se prođe po rukama i onda se stavi. Koliko mi je koncentracija od 0 do 0, kada je ovo bio broj 14, ja sam morala da pogledam kutiju da bih videla do kog sam broja stala. Ovo je pena za čišćenje lica. I moram da priznam da sam mnogo uzbuđena zbog korišćenja tih proizvoda s kadmijom posebno. Ovo je vitamin C serum za oči i nešto što pomaže u uklanjanju tamnih krugova. Ovo mi definitivno treba, ljudi. Sjajno, sad ću da ispraznim jednu policu u onom ormariću noćnom i krećem da koristim sve ove stvarčice. Ne znam gdje sam stala, opet. Imam ozbiljnu probu. Evo ga. Broj 16. Broj 17. Skin Strengthening Super Serum. Dakle, serum za jačanje kože. Ušte slatko pakovanje. Broj 18 nam je sljedeći, njega smo, da, definitivno greškom izvukli, tako da sad uzimamo dvojku umjesto njega. Midnight Recovery Concentrate. Evo ga, to već znaju i vrapci na grani, jeli? Sljedeći broj 19 i sama sam ga se setila, bravo za mene. Powerful Strength Line Reducing Concentrate. Dakle, nešto za borice. Koncentrat za borice. Stigli smo do broja 20, koga nema, tako da prelazimo na 21. U pitanju vodena krema. Što je nešto sjajno za preko dana. 23. You found Mr. Bones! So cute! Pogledajte! Preslatko. Preslatko. Mr. Bones je tu i 24. za kraj je Ultra Facial Cream. I za kraj su nam stavili najveće pakovanje, ljudi. Moram da priznam da je ovo vjerovatno i najlepši advent kalendar ikada. Vidim da su mi tri proizvoda neotvorene i pitam se šta se dešava. Tako da,
Pa to ja, to samo ja mogu. Evo je 18-ica, dakle, Midnight Recovery Cleansing Oil. Zatim imamo avokado masku. I posljednja stvar koju nisam otvorila, a je, ovo jesam, ovaj Dark Spot Solution, to sam samo ostavila upakovano, dobro. To bi bilo to, ljudi. Verujem da ste uživali u otvaranju ovog kalendara koliko i ja. Verujem da će Andri da se igra sa kalendarom, ja ću definitivno da gostim ispod jelke, a proizvode odmah nosim u kupatilo i krećem već večeras ih koristim. A praznik definitivno znači i dobijanje i otvaranje novogodišnjih paketića. Vidite koliko je lep ovaj koji sam dobila. I u pitanju je zlato u tegli, oni proizvode med i sada ćemo da vidimo šta su to oni lepo spakovali za mene. A moram da vam priznam, mi se ovih dana baš jako jede med, ali kako je moj Steva alergičan na med, a Andrej još mali za med, ja nikako da kupim. Tako da su me baš obradovali. Evo, dobila sam i divnu poruku. A poslali su mi med sa dodacima. Opa! Višnja i kakao. I ovaj drugi je naranđa i đumbir. Drvena kašika, jer ne znam da li znate, ali med se jede samo sa drvenom kašikom. A ovo ovde je handmade granola. Hvala puno zlato u tegli. Maison Marasil mi zaista prednjači u tim elegantnim i slatkim stvarima za klince. I oduševljam se stvarima koje sam izabrala za njega. Vidite ove talonice koliko su slatke. Uzela sam mu i ovu sportsku trenerku, jer mu se slaže uz jaknu. Ovo je slatka. Onda moj favorit, ove pantalone, zato što sam Stevi izabrala davno, ne toliko davno, ali nedavno, nam ovako slične. I onda ću ih obući tako slično, to mi je mnogo slatko. Imaju tregerice, što Android treba, jer su mu sve farmerice velike. I ima jako novi boj, pa sam mu ovo uzela za svaki dan, a i postavljeno je unutra. Tako da mislim da je super. Andrej, hoćeš da probaš ovu košulju? Da. Ja, curi nos, daj i maravicu. Da. Ne znam. Želim da budem u ovoj sobi, da vam ovde snimim par stvari, zato što je ovde najbolje osvetljenje, ali me non stop neko prekida. Takođe, želim s vama da otvorim Pixi Beauty paket. Znate koliko divna prespakovanja ona ima i zaista obožam njenu kozmetiku. Mislim da je jako kvalitetno, vam licu jako prija. A ovde imamo nešto novo. I kaže, ovo su neki od naših najomiljenih proizvoda u kojima verujemo da ćete uživati. Pixi Kesa. Imamo jedan sladak neseser. A u neseseru imamo Travel Size Glow Mud Mask, Glow Mud Cleanser i njen čuveni Glow Tonic. Imamo još toga. Dakle, Milky Tonic, Glow Tonic i Retinol Tonic. Pa, to je to. pa izaberite vaše favorita. Ali, pored toga što ja mnogo volim njen Glow Tonic, mislim da je Milky Tonic sjajan i poenta je da, pored kvaliteta njenih proizvoda, mislim da su ambalaže takođe fenomenalne. A sad idemo na sledeći paket. A sada, moram malo da se povučem, jer opet ovaj zoomira sveze. Evo ovako. A sada ovde imam kutiju i uradit ćemo unboxing Revolve proizvoda.
zajedno! Kao i uvijek, ja sam potpuno zaboravila šta sam poručila, tako da ću zajedno sa vama da se iznenadim i moram da priznam da sam uzbuđena kao malo dete. I volim ovaj zvuk šuškanja, tako da krećemo. Sad sam na brzinu bacila pogled i ostavljam pravi unboxing da ga i vi vidite, ali nadam se da će ovo lepo da mi stoji. Isprobat ću verovatno sutra. Dakle, stvari koje su mi stigle su ludilo i konačno sam našla u veličini S blazer. Smatram da je crni blazer nešto must have, neka klasika, ukoliko nađete lepi odgovarajući model. Iako sam uzbuđena zbog ovog. Ovo je trebalo da mi stigne za moj rođendan, ali zbog carine to je stiglo malo kasnije. Nema veze, svakako će biti zabavno, ako ništa drugo za vide. Dakle, maska. Harem maska, je da je tako zovemo. Ovo je haljina koja, kada se iskombinuje s nekim dobrim kajšivima, može brutalno da izgleda i opet mi je mnogo zanimljiva boja. Zatim, kad sam kod boje, poručila sam jednu boju koju inače nikad ne nosim. U pitanju je ova brown, zanimljiva nijansa, ali mislim da sam ubola, zato što znam da nema što da osetite, ali materijal je predivan na dodir i ima ovaj divan rad, tako da mislim da ću dosta da nosim ovu rolku, kako mi izgleda. I ovo je body rolka koja ima ovaj zanimljiv detalj, dakle ovde ima otvoreno. To mi je jako elegantno, inače je od pliša, evo da vidite kakav je materijal. Dosta sam crne boje ovaj put naručila, inače to nije slučaj stalno. Ovo je nešto idealno za novu godinu, koju ću vjerojatno slaviti kod kuće, ali nema veze. Ovo je kao neki korset sa ovim motivima od perija, mnogo mi se dopada. Blazer mi je došao u ovom pakovanju. Bila sam brzo, već što Andrej uskoro mora da spava, pa sam ako na brzinu pokazivala. Definitivno ću stvari da ispravim za vas. Ovo ovde je kao trenerka pantalone i deluje veoma udobno, kao i ova majica koju sam poručila. I piše Catching Feelings i kaubika je nacrtana. Takođe sam dugo na Revolvu tražila neku cool crnu majicu koja će mi se svidjeti. Ova je deblja, tako da je super za... I za zimu ispod nekog džempera. I kad sam kod džempera za kraj, jedan veliki oversized blesavi džemper koji deluje veoma cute. To bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Bilo tu puno zanimljivih stvarčica i materijala za vas. Pratite me i sutra i gledamo se u okviru vlogmasa. Potrudit ću se da budem što češće i redovnije. Hvala što ste ovdje i volim vas puno. Ćao! Uđite!